poljoprivrednika. Dragi prijatelji, za pred kraj sezone da kažemo da reportaža o jednom fantastičnom čoveku, pravom poljoprivredniku, koji je nažalost prosto slomio i bukvalno leđa radeći, stvarajući, praveći, gradeći, dakle i brinući o farmi krava i njegova tri sjajna unuka koji su odlučili da se bave poljoprivredom i to već rade, pomažu dedi, otac i majka se bave drugim poslovima, izdržavaju porodicu i sve ostalo, to su isto sjajni ljudi, ali nisu u poljoprivredi, toliko kao unuci i deda. Dakle, tu reportažu ostavljamo za neku narednu emisiju, ali da znate, svi vi, a mi znamo ko je i vi znate na koga mislimo, a pogotovo mislimo na vas iz elektrodistribucije, da je Dragiša rekao svašta, a šta ćemo da pustimo od toga, zavisi od toga da li će da dobije struju ili neće da dobije struju za mužu krava. Ovo je čovjek koji je slomio leđa, baveći se poljoprivredom i proizvodeći mleko, boreći se napravi farmu, da ima šta da ostavi ovoj trojici divnih dečaka. Dakle, taj čovjek je valjda zaslužio da ima normalan napon struje i da može da lomi grbaču i dalje, pošto on to traži, da ima makar kako da muze krave i da proizvodi mleko. A sve što on traži je dakle da mu se obezbedi da dalje radi struja pod odgovarajućim naponom. Dakle, razmislite malo o tome, znate vi na koga mi mislimo, ko je za to odgovoran, e pa bit će uskoro reportaža o njemu, ovom divnom čovjeku i njegovim unucima. Poštovani gledaoci, eto, vidjeli ste, bila nam je emisija onako od Charlie Chaplina pa do teške mehanizacije, do tona, 25 tona hidrauličnih cilindara i svi drugi stvari. Ali, nadamo se da smo bili zanimljivi. U stvari, sigurni smo, ovo prosto ne znamo šta bismo više mogli da uradimo. Mehanizacija, ulja, otpadna ulja, ekologija, povrtarstvo, luk, voćarstvo, malina, orasi, škola, sociologija, antropologija, apsolutno svega mi imamo u ovoj emisiji što se tiče sela, što se tiče onoga što treba da ostane srž svakog društva, a to je naravno uvek hrana, poljoprivreda, proizvodnja, ali i ljudi koji je prave, ti ljudi su neverovatni. Da li imaju školu, da li nemaju školu, mi ne možemo da verujemo prosto šta sve zabeležimo, kakvih tu ima rešenja, kako pametno razmišljaju ti momci i devojke, naravno, sa sela. U svakom slučaju, poštovani gledaci, ovo je bila posljednja emisija u ovom serijalu, a vas čeka još puno, puno tema, naravno, u mesecu koji dolazi, u mesecu avgustu. Imaćemo jednu rekapitulaciju, predstavljanje svega interesantnog za mehanizaciju, za ratarstvo, voćarstvo, stočarstvo, noviteta, sve ono što smo imali u proteklom periodu u dobroj zemlji. Ne zaboravite, gdje god se nalazimo, i mi smo po nekim odmorima i tako dalje, ali mi smo uvek tu za vas. Jer mi već sada razmišljamo, a već se vidi šta će biti tema. Znači, nažalost, vidi se da ova suša, neće to se završi. Imamo da dođemo u situaciju da ćemo da skidamo kukuruz u avgustu, da ćemo da skidamo suncokret, ma možda već neko počeo da skida suncokret se malo i drži, ali u svakom slučaju, znači, situacija što se tiče toga, što se tiče suše u većem delu Srbije, dosta teška. Tako da, eto, šta je tu je, borba ne prestaje. Ali mi ćemo o tome da izveštamo i već sada razmišljamo o tome i pozivamo vas da se javite, da pričamo sa vama, da saopštimo nove informacije, da saopštimo dobre informacije i vi nam recite šta vas interesuje, kakvi da to budemo u narednoj sezoni, šta da to radimo, šta da to prikazujemo, kakve teme da sve imamo. Mi sad idemo na letnju pauzu, kako se to tako zove, ali i na pauzi koliko možemo mi ćemo raditi. A u septembru krećemo punom parom, dakle u akciju ponovo što se tiče dobre zemlje, a akcije će biti itekako puno jer nas čeka vreo septembar, to je sigurno. Poštovani gledaoci, ovo je bila dobra zemlja. Imate 061 17 57 872, broj telefona. Zovite slobodno, saopštite nam šta vi mislite o ovome, šta da radimo, kako da radimo, koja je priča, kako da naša poljoprivreda i naš život na selu postane bolji, ispunjeniji i da prosto bude dostojanstven i da nas drugi ljudi, što to se uvek zalažemo za to emisiji, pre svega i država i drugi ljudi i svi apsolutno da poštuju rad poljoprivrednika, to je stvar broj jedan. Najlakše se to poštuje tako što se pokaže zahvalnost preko novca, dobrih cena poljoprivrednih proizvoda. Eto, dakle, videli ste šta i kako se dešava, a do naredne i nedelje, pa i septembra i sveg drugog, želimo vam sve najbolje, doviđenja i vidimo se.